Zdravo ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecraft preživljavanja. Sa vama sam ja i moja sestra. Danas ćemo nastaviti da se Igramo? Da. Dobro, sada idemo da napravimo kamp. Sad ćemo napraviti kamp. Da vidimo, nemamo drva i ovo, pa mi se sjećamo drva i ovo. Joj, ajmo u šumu. Voda! Plivaj malo. Joj, gladan sam. Vidi me. Ja sam... Mrzim ovčetinu. I to tek sirovu. Kako bi se ništa nije povećalo? Možda zato Samo što... si jedan povećava, no. Dobro, nećemo sve pojesti. Sigurno si mnogo gladan. Nije do toga. Ali dobro, ajde. Malo drva da nabavimo. Jel to krava ili se meni čini? Tebi se čini. To je mukravica. Treba će nam koža. Pa to je krava. Pa da. A pametnije si kad ćutiš. Vjeruj mi. Dobro, ne moraš. Dobro, idemo sad da napravimo kamp. Napravit ćemo i baštu. Vidite na našu kućicu kako je lijepa. To smo ja i moj drug pravili u prvoj epizodi, vidite? Lijepa jeste, lijepa je. A što ne napraviš neku veću? I trava ti je u kući. Ne, kako ima veze? To. Trava ti u kući i ti kažeš kakve ima veze. Pa da, ljudi su preživjeli u kamenu, kao što si Serbijan u prvoj epizodi. A ja imam bolju kuću, to vidite. Ja živim... Što ti da živiš u pećini? Pa nisam ja pećinski čovjek. Vidiš, ja sam Steve. Ma da. Sada idemo, drug mi rekao da je video negdje Irona. Ja vidim samo ugalj. Uzet ćemo malo uglja, treba će nam. A sada da završimo, da kopamo malo kamenje, uglja. Pa, vjerovatno ćemo, možda ćemo početi da napravimo neki tunel kao za kopanje. To, tunel! Molim te čuti. Čuti ti. Neću. Čekaj, smo uzeli ugalj, jesmo. Ja sam rekao da će biti sljedeća epizoda kao CS, ali nešto mi se, ne znam ja što se desi s CS-om, nešto mi ne radi. Pa kada budem skinuo snimit ću. Idem se da napravimo ovaj... I molim te napravi pod. Ne mogu da ga gledam. A ne moraš, ko te tjera da ga gledaš, tako? Jadni ovi ljudi što gledaju taj pod. Neka ga gledaju. Pod je tako ljudi, šta fali pod. To tvoja bujna mašta. Kriva. Joj, a baklje nema. Napravi malo veću kuću. Znate kako kažu, Nina, čuti. Koja Nina? Pa ti si Nina. Ja sam Nikolina. Pa dobro, ako si Nikolina, ja sam onda... Nemanjina. Znači sam ja Nemanjina, ja sam Nemanja. Ne, ti si Nemanjina. Jeste. Nemanjina, balerina. Sama balerina. Kako bi izgledao u suknjici. Isto kako bi ti izgledao u farmericama. Ali muški. Pa dobro, znate ljudi, sada je moderno da devojčice nekada nose muške dukseve stvari. To baš lijepo izgleda na njima. Zar ne? A kad bi muško obukao, na primjer... Ma daj, vi muškarci uopšte niste moderni. Da malo smo skrenuli sa teme u Minecraftu. Još malo će mrak. Ljudi, šta mislite? Sad ćemo se fajtamo malo. Sa kime? Sa zombijima. Creeperima. Što je creeper? Kao neko zeleno. Šta znači? Čudovište. I kad priđeš ono eksplodira. Eto. I šta ako eksplodira? Pa umreš. Je li izađe slatkiš iz njega? Ne. Glupo.
A što ne napraviš malo veću kuću, neku veću sobicu? Malo trave da pokosimo. Kosi travu, to je zdravo. To nije uopšte zdravo. I nije u Kosi modi. travu. Dobro, pokosili smo travu. Tvoja kuća izgleda kao kineska. Hvala. Ali to nije kompliment. Za mene jest. Dobro, sad ćemo da napravimo ovaj A šta sada praviš? mač. Ko sam da ću se fajtati. A sa kime? Koji put ti kaže? Sa creeperima. A ko su ono beže kriperi? Creeper ko su? Mhm. E sad ti neću reći. Znam, sjetila sam se, oni koji eksplodiraju i stvore se slatkiši. Moja malo ovce da Kao ubijemo. pinjat, ne! A mi zabagovano. Ovčica. Ćao ovčice. A vidi kako smešno umire. Ajde ubij i ovu. Joj, ova je kiknula. Jel može ovce da kine? Ne može. To je glupo. I ovo ja ne vidim nijednog zombija. Ne znam zašto, na ovom mjestu uopšte nema zombija. Ne znam zašto. Idi uđi u šumu. Šuma je najstrašnija noću. Pa ja sad kad bi ušao u šumu ti bi tu listu. E, baš ne bi. Ne, baš bi. E, baš se ne bi. E sad žališ kad vidi, kad se pojavi ovako Enderman, kad te pogleda svojim očima, kad se usereš. Enderman pomaže ljudima. A pomaže da te pojede. Nije. Sad U ćeš. kreativnom modu Endermana pomaže i sklanja nam kocke i sve radi. A on nije, gledaj sad će to viš kad se. On je moj radnik. Ano nema ni zombija, ni creepera, ništa. Zato što beže od svetlosti, to je očito. Eno ga! Gde? Tamo! Vidjela sam ga, a ne, to je ovca. Ali vidjela sam da je, a ne, to je ovca. Koliko ovca ima noću? Pa izgleda da ga ne. Ništa ljudi, sad ćemo da ospavamo. Aj ne, ide u šumu. Možda će biti kad se probudimo. A baš će biti danju zombija. Pa ljudi, ja mislim da bi sad trebalo da odjavimo epizodu. Eno ga! Evo ubijemo, čim ubijemo zombija, odjavit ćemo epizodu. Oba dva zombija. Samo da ne umu dok mi ne dođemo, molim te. Zašto su oni izgoreli? Ili zašto gore? Zato što je sunce, a oni ne vole sunce. Kad je sunce, oni izgore. Dođite zombi, dođite. Zapalili su te. A ne, kad su. Gdje ste, majmuni? Idi u jezero. Ubio sam ih. Da. Eno ga! Pauk. Jo, vidi ga. Treba će li malo ulje? Mnogo je sladak. Ne, Što bude ovaj. ubije ga? Što si ga ubio? Bio je tako sladak. Ma da. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svida. Ako vam se svida, ostavite like, share i subscribe. Vidimo se! Ćao!